Dakle, vlada usvojila uredbu za pomoć mladim roditeljima koji nemaju rešeno stambeno pitanje 20.000 evra za kuću ili stan. Bez obzira na sve što mi se dogodilo u Australiji, želim da se vratim u Melbourne ponovo. Zaigram na Rod Laver Areni, to je moj najuspešniji teren u karijeri, to je izjavio najbolji teniser sveta Novak Đoković. A od marta nas očekuje normalniji život, ovo je poslednji veliki talas korone, to tvrdi epidemiolog Zoran Radovanović. Ove i ostale udarne vesti u prelistavanju štampe komentarišem sa Radmilom Brizom, urednicom lokalnih sadržaja na sajtu Danasa, a o obaveznoj vakcinaciji i ukidanju epidemijskih mera u Austriji razgovaram sa našim ambasadorom Nebojšom Rodićem koji nam se javlja iz Beča. Izvolite. Dobro jutro, Radmila. Hvala što si ovde. I evo, odmah na početku da čujemo šta se to dešava u Austriji. Dobro jutro i vama, gospodine Rodiću. Da li se čujemo? Dobro jutro i vama i vašim gledalcima. Čujemo se. Hvala vam što govorite za urenak. Dakle, od obavezne vakcinacije do ukidanja epidemijskih mera, šta radi Austrija? Ja mislim da će još biti dosta reči o vakcinaciji, da će još biti dosta aktivnosti oko borbe protiv COVID-19. Situacija je dosta interesantna kada je u pitanju Austrija. S jedne strane imamo najavljene i proklamovane mere ublažavanja, koje stupaju na snagu već delimično sutra, nakon toga 5. marta. Sljedeća stvar, imamo zakon o obaveznoj vakcinaciji koji važi do 2024. godine, koji je donet pre par samo dana, naime zvanično je stupio na snagu 5. februara. Onda imamo sljedeću, da kažem, povezanost sa borbom protiv COVID-19, to je priprema za sve ono što se može na jesen događati, a to je već polako najava i 4. vakcinacije za građane Austrije. E sada, ono što buni jeste upravo ta vakcinacija. Da li obavezna vakcinacija i dalje ostaje na snazi? Šta se promenilo? Moram da kažem, to je neko jedinstvo suprotnosti. Kada je u pitanju zakon koji definiše obaveznu vakcinaciju, on je ostavio rok od 5. februara do 15. marta kada građani mogu da bez sankcije pristupe vakcinaciji. Međutim, u sredu, pre dva dana, formirana je posebna komisija od 4 člana koja će ispitati na kakav način se zakon sad može primenjivati u okolnostima kada država olakšava mere koje su bile protiv COVID-19 i koje su dovele do toga da je ozbiljno i budžet i ceo socijalni i ekonomski život i društveni život u Republici Austriji bio na neki način ograničen. Moram da vam kažem, lično očekujem da će primjena ovog zakona biti na neki način sa tim periodom slobodnog odlučivanja za vakcinaciju biti produžen. A kako građani komentarišu ukidanje mera, obaveznu vakcinaciju? O čemu pišu mediji? Evo, mediji pišu, ja sam od jutra spogledao pisane medije, najviše se govori o tome šta ćemo raditi u buduće sa besplatnim PCR testovima. Naime, besplatni PCR testovi su ovim državu koštali 2,6 milijarde, a vakcine koje su iskorišćene za građane 340 miliona evra. Svaki građanin Austrije do sada je 32 puta koristio besplatan PCR test. Ovo prestaje da bude mogućnost sa 31. martom ove godine. Sve to govori o ozbiljnim problemima sa kojima se država i vlada Republike Austrije suočava. Različiti problemi, različiti razlozi za olakšavanje, a sa druge strane i iskustvo jedno od prošle godine, kada je u jednom trenutku pred leto rečeno da evo, stigla nam je vakcina, pobedili smo COVID. Pokazalo se da to nije baš bila tačna formulacija i da nije baš bila politički mudro
iskazana od ljudi koji su tada bili na čelu vlade Republike Austrije. Da se još malo vratimo na tu obaveznu vakcinaciju. Kakva je situacija u Austriji kada govorimo o brojkama? Koliko ljudi je do sada vakcinisano? Kada govorimo o brojkama, to izgleda ovako. Oko 72% stanovništva Republike Austrije je vakcinisano. Brojke su dosta interesantne u ovoj nedelji. Naime, mi smo juče imali 38.000 zaraženih građana Republike Austrije. Ali ono što je jako problematično jeste što je od srede do danas broj preminulih dupliran. On je juče iznosio 44 osobe koje su zbog pandemije COVID-19 umrle. I šta je tome razlog? Smatra se da je razlog tome pre svega, bar kako se ovde govori, povećano prisustvo COVID-19 u prestanku studentskog semestralnog raspusta, školskog raspusta i dolaska ljudi pre svega sa onih prostora gde Austrijanci najčešće zimu i provode, a to su skijališta. Kažite mi, dakle, dosta se pričalo i o tome da je razlog uvođenja ove obavezne vakcinacije, između ostalog, i to možda čak i ponajviše to, što ima dosta neiskorištenih vakcina, dakle, i tu teoriju smo mogli da čujemo. Dakle, kakva je sada atmosfera kada govorimo, u Austriji smo imali priliku da vidimo i demonstracije i pobunu protiv mera za suzbijanje koronavirusa. Kakva je sada atmosfera i od trenutka kada je uvedena obavezna vakcinacija do danas i kada je najavljeno, dakle, ukidanje određenih mera, kakva je situacija sa interesovanjem? Dakle, dolaze li ljudi da se vakcinišu ili je vakcinacija potpuno stala? Ja imam utisak da je vakcinacija na neki način i pristup građana prema vakcinaciji identičan kao kod nas u otadžbini. Šta to znači? Mali broj ljudi se odaziva, procenat onih koji primaju drugu ili treću dozu vakcine nije impresivan i onog ovog momenta sigurno ne može da obeća brzo poboljšanje u celoj toj populaciji koja bi trebala da dovede do kolektivne imunizacije u samoj Austriji. Što se tiče iskazivanja nezadovoljstva, to je ovde redovno. Svake subote su demonstracije. One su nekada dosta konfliktne, naime događaju se, rekao bih čak ponekad i brutalniji, dodiri između demonstranata i pripadnike policije, ali svake nedelje, svake subote, naime u danu, u jednoj nedelji, vi možete ovde videti na hiljade građana koji demonstriraju. Naravno, treba tu reći da nisu to samo ljudi koji se bore protiv vakcinacije, ima tu i neonacista, ima tu i fašista, ima tu i ljudi desne orijentacije koji jednostavno nalaze oduška za svoje političke ili oduška i mogućnosti da predstave svoja politička opredelenja. Kada govorimo o tim protestima i demonstracijama, da li se ovih dana komentarisala i izjava Novaka Đokovića? Kako je tu propraćena, dakle, kada je dao intervju za BBC nakon cele one priče u Australiji? Evo, juče smo imali mi priliku takođe da čujemo njegov intervju za javni servis. Dakle, u tom smislu, kako se komentarisala njegova odluka? Ja moram da kažem da ovde mediji zastupaju državni stav, a to je građanin mora i treba da se vakciniše, država stvara preduslove za to. Nisam u prilici da komentarišem ovog trenutka poslednji razgovor koji je imao sa novinarom BBC-a, naš proslavljeni Đoković, koji je ovde rado viđen. Ja moram da vam kažem, on je negde
jesenas bio u Innsbrucku, bio je verovatno u istom zdravstvenom stanju i u istom odnosu prema COVID-19 kao što je to bilo i u Australiji. On je ovde boravio, takmičio se i moram da kažem, to nije izazvalo nikakvu pažnju ni građana, ni političara, ni sportskih radnika. Jednostavno, njegov stav je bio poštovan. Da se vratimo sada na mere koje su trenutno na snazi u Austriji. Prelazi se, koliko sam shvatila, od sutra sa 2G na 3G model. 2G je podrazumevao vakcinaciju ili preležan COVID. Da nas podsjetite šta znači 3G model i kako možemo iz Srbije u Austriju od sutra? Evo, od sutra možemo na sledeći način. Ili da imamo 3 primljene vakcine, ili da imamo 2 primljene vakcine plus PCR test. To je najjednostavnije što mogu da kažem i mislim da je najlapidarnije i za građane koji se odlučuju da dođu u Austriji, a moram vam reći, proteklih dana, Boga, mi smo bili prisutni i u Beču i u Austriji, s obzirom na praznik Dan državnosti koji je bio kod nas i koji je sobom nosio 2 neradna dana. Naši sugrađani su bili u prilici da preplave Beč. Kažite mi, izbog svih onih koji možda planiraju skijanje u nekom od austrijskih skijališta, dakle, da li se u Austriju može i samo sa preležanom koronom? Ukoliko imate preležanu koronu i o tome posjedujete validan medicinski dokument, može se ući u Republiku Austriju i može se posjetiti sigurno jedno od mnoštva skijališta i ski centara koji su ovog trenutka prepuni ne samo sa ljudima iz Austrije, nego pre svega iz cele Evrope. Sjetit ćemo se samo pre 2 godine, upravo u Ižglu, u Saveznoj državi Tirol, je i počela pandemija koja je se rasprošila nakon toga po celoj Evropi. Da, toga se nažalost sećamo svi. Mnogo vam hvala na odvojenom vremenu. Ambasador Nebojša Rodić iz Beča govorio je za Uranak. Mi nastavljamo, Radmila, razgovor. Pa evo, da krenemo od... Ajde, možemo da prokomentarišemo situaciju u Beču. Šta radi Austrija? To sam i ambasadora pitala. Dakle, prvo smo imali uvođenje, svi smo pričali o tome, Austrija će biti prva evropska zemlja koja je uvela obaveznu vakcinaciju. Tamo su bili protesti, demonstracije i na kraju sve se ukida. Na kraju sve se ukida. Pa to je ono, ne znam kad smo se nas dve videle, pre jedno 3 meseca kad smo pričale o tome. I tada je isto epidemiološka situacija bila, kako vole epidemiolozi da kažu, nepovoljna. Ovo što je rekao gospodin Rodić meni je potpuno razumljivo, zato što dugo traje. Ova epidemija dugo traje, kod nas će sad biti 2 godine, jer smo mi imali prvog otkrivenog, da, 6. marta pacijenta. Ovo što se u Austriji radi je razumljivo, isto kao što je razumljivo što cela Evropa će da ukine skoro sve epidemiološke mere. Ja mislim da Danska danas ukida sve i da će to biti neko najnormalnije stanje. Mene samo zabrinjava u svakom smislu i ova situacija u Austriji, ali generalno situacija u Evropi. Mi čekamo da li ćemo i mi da kažemo da dobijamo ponovo svoju slobodu. E, to me zabrinjava, jer to je termin da li ćemo osvojiti opet svoju slobodu, to je neki termin kao da smo do sad bili zarobljeni, kao da smo bili u zatvoru, a to implicira sve ono što ta rečenica nosi, što je gospodin Rodić rekao, da svake subote u Austriji su bile demonstracije. Bile su demonstracije, jeste, kod nas ništa, ali kod nas su bile neke demonstracije, bile su svuda po Evropi i mislim da su ljudi negde presekli u glavi, ok,
ako se razbolim i šta onda? Preživeću ili neću preživjeti? Da, to smo davno, čini mi se presekli. Ali sad je gotovo, sad su svi presekli i zvaničnici evropskih država. Svi su presekli, ok, dve godine živjeli smo ovako ili onako, bili smo zatvoreni, nismo bili zatvoreni, jurili smo ljude, izvinjavam se, jurili smo ljude koji nisu bili vakcinisani, izvinjavam se, i sada je tome došao kraj. Ja mislim da će kod nas dođe kraj. A da li pre nego što... Mislim, nemam COVID, ovo je nešto. Da, to sad kad se nakašliš obavezno ide, nemam koronu. Nemam COVID, to je mi uzrečica. Da li sam preležao, da li sam vakcinica? To je ono što pričam, da je to vrlo opasna rečenica, kao vraćamo se u slobodu, možemo i da kašljamo, možemo i da se smemo i tako da. Jeste, da nas niko ne gleda popreko. Da nas ne gleda, jeste. Da li si uopšte u bilo kom trenutku, kada smo dobili vest da je to u Austriji se od 1. februara uvodi obavezna vakcinica, da li si ti i u jednom trenutku pomislila da to će sigurno da se desi? Ili si bila, ma nema šanse? Pošto je bilo i takvih, ma to oni samo kažu, vidjet ćemo da li će to da se desi ili ne, prete. Pa je bila i priča, treba im da potroše vakcine. Jeste, i da ne istekne rok i tako dalje, ali ja mislim da smo baš pred to uvođenje obavezne vakcinacije u Austriji, da smo nas sve baš razgovarale o tome i da se to očekivalo i da smo obe pričale o tome da će Austrija prva država u Evropi da uvede obaveznu vakcinaciju, ali mene to uopšte nije iznenadilo. I uopšte ne iznenađuje celokupno ponašanje ljudi zato što sve ovo dugo traje. Seti se šta smo imali na početku, na koliko 30-ak ljudi koji su... Karantin. Jeste, kod nas je uveden karantin. Slična situacija je bila svuda u svetu i Evropi. Ali to je meni negde vrlo realna reakcija jer se dešava nešto odjednom, nepoznato. Nepoznato i mi ne znamo šta da radimo i ajde da se zatvorimo. Ali kada sam razmišljala o svemu, pogotovo juče kada sam saznala da ću da dođem u prelistavanje i da ćemo opet da pričamo o COVID-u, vrlo je upečatljiva situacija da se globalno, ako posmatramo svet kao jedan organizam, i mi ne možemo da Srbiju izvučemo iz toga, pošto prosto smo mi deo tog organizma, jedan mali organ. Ako posmatramo šta se dešavalo u svetu za ove dve godine, mi vidimo da smo imali globalni razvitak anksioznosti i pandemije u skladu sa informacijama koje smo imali. Dakle, ono na početku, mi smo imali ogroman strah, seti se. Bili smo jako uplašeni, jao, šta nam je ovo stiglo, da li ćemo svi da umremo, da li ćemo da izgubimo bližnje, da li ćemo da se zarazimo, nema vakcina, nema lekova, šta ćemo da radimo, potpuno smo bili kao ostavljeni u nekom bespuću da se sami snalazimo, a ne znam, divlje zveri nas vrebaju sa svih ćoškova. Sa gelendara. Jeste. A onda, kako je krenulo to da se razvija, nije nama uopšte nestao taj strah, dakle, taj strah nam je samo prešao u anksioznost. Onda smo počeli da se plašimo jedni drugih. Počeli smo da ne držimo fizičko rastojanje. Dakle, da ne budemo dva metra, nego socijalno smo se udaljili. Dakle, neki drugi vidovi komunikacije su nam postali normalni koje mi nismo mogli da zamislimo pre dve godine. Ja u životu nisam mogla da zamislim da ja neću svoju najbolju drugaricu koju mnogo volim i koju želim da zagrlim, da neću moći to da uradim dve godine. Mislim, ja jesam to uradila, ali smo imali maske i tako dalje. Dakle, namaz, i to je taj jedan drugi stepen, znači ta anksioznost gde smo se mi možda i nerealno plašili svih životnih situacija koje moramo da obavljamo. Moramo da idemo u apoteku, prodavnicu, moramo da uđemo u prevoz. Kako je tek izgledao odlazak u prodavnicu. Upravo to. Pa seti se toga. Pa dok izneseš stvari koje si kupio, uneseš u kuću, pa onda varekina. I onda smo prskali, sećaš se. I onda smo, i ja znam ljude koji su dezinfikovali podove, prali su šapice svojim ljubimcima, jeste. Onda smo se plašili da li ptice koji ima papagaje, da li ptice mogu da dobiju od nas, ako smo
nosioci virusa, a onda smo upali u jednu paniku, dakle, čekali smo vakcine i svi smo pratili, sad ne znam, neko manje, neko više, ali meni je to sektor, pa sam pratila, znači, u svim stručnim časopisima globalnim, pratila sam razvitak vakcina i onda, naravno, neću sada da se ponavljam, svi znamo kakve tehnologije su tu razvijene i zbog čega su razvijene i da mi imamo sve te tehnologije, mislim, mi imamo sve vakcine svih tehnologija i onda su nam stigle vakcine. Ja sam mislila da je to, da, a u međuvremenu mi smo imali i paniku. Prestali smo da radimo, radili smo mi koji smo upisani medijima, mi smo radili od kuće, počeli smo da obavljamo, u stvari ja nisam ni znala da mogu istovremeno da budem i radnica, i majka, i domaćica, i da ispraćam dete u školu i da ga vraćam, a istovremeno da vodim računa i o njegovom fizičkom i psihičkom zdravlju i tu je bila panika da li će u školi da se zarazi ili ne. I onda smo imali i prelomne trenutke, ja mislim kada je panika naša bila na vrhuncu, ali ne samo naša u Srbiji, nego globalno, kada su počeli da nam se razboljevaju najbliži, dakle, majke, očevi, moja majka imala COVID i to, da, na početku nisi ni znao nekog koji ima, a u jednom trenutku si znao 10 ljudi. 10 ljudi i to iz kuće, dakle, i onda su nam najbliži odlazili u bolnice i mi danima nismo znali. Ja, na primjer, 4 dana nisam znala da li će mama da preživi ili neće. I to sa njom kako je bilo. I onda kada nam se COVID desio u kući, kada se COVID desio nama, ja mislim da je onda krenula da pada taj intenzitet panike, ok, nažalost, mnogi ljudi nisu ni preživeli. Ali ok, ovi naši što su preživeli, ajde, nekako ćemo da se snađemo i stigle su vakcine. I ja sam mislila i zajedno, i pričale smo o tome, evo imamo vakcine, gotovo je, pobeđujemo epidemiju, međutim nisam mogla da verujem da i dalje u Srbiji ljudi odbijaju, u stvari da su doneli odluku da se nikad ne vakcinišu bez obzira na to što imamo sve što imaju ljudi u svetu. Dakle, sve i najrazvijenije svetske zemlje. Ali evo nismo jedini, evo i u Austriji. To sam baš htjela, evo gospodin Rodić što je rekao, i u Austriji je takva situacija. Dakle, nešto se desilo s ljudima, upravo ovo što sam pričala, ovaj razvitak, ono što nam se dešavalo u glavama, onako kako sam ja videla, a videla sam stvari, bila sam i u COVID odjeljenjima, i bila sam u COVID ambulantama, i pričala s pacijentima, i imala u kući isto COVID. Dakle, nešto što traje 2 godine, a što je nama donelo to da kažemo mi nećemo se vakcinišemo. Pola ljudi su vakcinisani, pola ljudi nisu. Evo, posljednja neka statistika, dakle, 47,1% građana Srbije su potpuno vakcinisani, booster dozu su dobili 28,7%, dakle, to je malo. To je svaki drugi čovek. Mi smo ovde preživali Wuhanski soj, pa smo imali Delta soj, pa imamo sad Omikron, pa imamo i Stealth. Mislim, to se sve brže širi. Negde smo se upustili. Dakle, sad ona panika u kojoj smo bili i to što smo doneli odluke da nećemo da se vakcinišemo, dobro, ja stvarno nikad ne zaboravljam ljudi koji ne mogu da se vakcinišu iz zdravstvenih razloga. Njih je dosta. To nije zanemarljiv broj. I onda je krenulo da nam opada ta panika. U međuvremenu, šta smo mi imali? U međuvremenu smo mi imali u Srbiji velike skupove, imali smo mitinge, imali smo velike utakmice, imali smo koncerte, imali smo festivale. Mi smo prva zemlja koja je, ne zaboravi, prošle godine imala i muzičke festivale. Dakle, imali smo, jest. I dakle, onda su ljudi, što je meni vrlo razumljivo, ljudi su rekli, pa dobro, ajde, ako je to toliko strašno i ako umiremo od toga, zašto onda država dopušta da se ovo dešava, zašto imamo, sećaš se kad su uvedene propusnice, šta je to bilo? I da nikome nije bilo jasno, da, nikome nije bilo jasno, uključujući i lekare koji se brinu o našem zdravlju i koji se pojavljuju u medijima, koji nam dele savete i podučavaju nas kako da se ponašamo,
Dakle, njima nije bilo jasno kako to virus ne funkcioniše do 8 uveče. Da, oni su to i govorili. Oni su to govorili. Dakle, ljudi su dobijali ambivalentne poruke, mislim na običan svet. Ja lično, koja pratim zdravstvo i jako dugo, dakle, stvarno jako dugo, imali smo razne epidemije. Mislim, ispratili smo i ptičji grip i svinjski grip i došla nam je korona. Sećam se ja da sam pisala, ja sam pisala taj tekst kada je Svetska zdravstvena organizacija 2 godine pre pojave COVID-a najavila, ne znam da li se sećaš toga, misterioznu bolest X, da nas očekuje jedna velika epidemija, da se ne zna gde će da krene, da se ne zna šta će da bude, ali se očekuje ta epidemija. I onda je ta epidemija došla posle 2 godine i ceo svet je dočekao... Samo meni u toj priči nije jasno kako može da se očekuje. Pa očekuje se, dakle, tu su bila... Ne, ok, to što se očekuje, to su neki parametri koji se prate. Mi smo zašli duboko u staništa divljih životinja. Misliš verovatnoća da se desi koliko je prošlo od prethodne. I oni su očekivali, mi smo imali velike pandemije i imali smo i u Srbiji epidemije, ali generalno gledano, evo sad ja s ove distance sećam se i momenta kad sam pročitala vest u decembru 2019. godine da je 7 ili 8 Kineza obolelo od vrlo čudne atipične pneumonije ili upale pluće i onda mi je palo na pamet, moramo da vidimo šta se ovo dešava, koja je to atipična upala pluća kad imamo bakterije, viruse i gljivice koji to mogu da izazovu. Generalno brojke, evo sad, mi smo sada u, to je ono što sam ja posmatrala globalno, šta nam se dešava psihički, mi smo sada, dakle, od početka ove godine, mi smo imali u jednom momentu i 20.000 novoinficiranih dnevno, to nikada nismo imali i ponašali smo se sasvim normalno. Dakle, ja sam viđala po autobusima ljudi ne nose maske, ulaze u apoteku, ako ih neko ne pomene, ali isto tako smo čuli, ovo je kraj, ovo se brzo širi. I to nam se završava u proleće ili sad tu su licitirani nekakvi datumi, kad će to da se završi? U principu, trenutno... Ali čini se da smo sad nekako više nego ikada bliži kraj. Da, ne znam... Sada nekako izgleda najrealnije. Da, ali te optimistične prognoze, to je i profesor Radovanović rekao, da on očekuje kraj u martu, mislim da je rekao mart, ali u principu po ponašanju evropskih država, jer mi smo bili žarište, dakle Evropa je bila žarište pre nekoliko meseci. Sada imamo odluku evropskih država da se sve mere ukinu i da je to to i da smo završili sa COVID-om. I očekujem isto u Srbiji, bez obzira na brojke, mi imamo od početka godine, sad ne znam da li ću da pogodim tačnu cifru, ali od početka godine imamo 564.000 novoinficiranih od početka godine do dana, do prekjuče. Od tog broja, da, za vakcinisanam sam rekla, dakle, to su ogromne brojke koje da smo imali, na primjer, prošle godine u ovo vreme, ja ne znam šta bi se dešavalo sa nama i da li bi smo bili zatvoreni po kućama i tako dalje. Dakle, sve splašnjava i onaj strah i panika koju smo imali, sve splašnjava, doduše, deca su nam i dalje na raspustu ovom sretenskom varednom raspustu, naravno idu opet kombinovani model nastave, ali mislim da se u glavama svih ljudi ova pandemija završila. Izvini što te prekidam, ali to može da bude i mač sa dve oštrice, da ne budemo nerealni, zato što se završava raspust, ljudi se vraćaju sa zimovanja. Prošle godine u ovo vreme, posle sretenja i posle zimovanja, mi smo imali onaj veliki talas, to je bio 3. ili 4. Jeste, pričalo se o skijanju na Koponiku, puni ski centri i tako dalje, ali hoću da se osvrnemo i na Novaka Đokovića i njegovu izjavu koju se dosta govori. Kako si ti razumela sve njegovo objašnjenje šta se desilo u Australiji, zapravo pre svega o toj njegovoj odluci da se ne vakciniše, razlog
sve ono što je prethodilo tome, a to je trenutak kada je čekao antigenski test, odnosno PCR i tako dalje. I da li je bio sa nekim, da. Mislim, ja bih isto rekla kao gospodin Rodić da ne bih da komentarišem odluke Novaka Đokovića, ali u principu ono što mogu da kažem, ja poštujem njegovo pravo na izbor, ona apsolutno ima sva prava na izbor. Niko od nas, bukvalno niko od nas, bez obzira na to što su i neki članovi kriznog štaba komentarisali čitavu situaciju koja se dešavala u vezi sa... Doktor Predrag Kon je komentarisao. Apsolutno, i još neki članovi kriznog štaba koji su nas uveravali da njegov PCR test da mu je stigao ne znam kada, da je on video ne znam kada, je on otišao, pojavio se u skup, da tako kaže, neću sad određujem da su to deca ili nekog, uglavnom on se pomešao sa ljudima, bez obzira na to što je bio pozitivan u tom trenutku, ali ne bih to uopšte komentarišem, jer sve ono što radi bilo ko, pa i Novak Đoković, i ono što odlučuje o svom telu, o svom zdravlju, o svojoj realnosti i svom životu, bez obzira na posljedice koje će on da trpi, a on trpi posljedice, on nije mogao da igra u Australiji, on je deportovan. Dakle, on je doneo nekakve odluke, jeste, i bio je potpuno svestan. Ja znam da negde, bez obzira na svu dokumentaciju koju je on imao kada je ušao u Australiju i sve ono što je bilo neophodno, on je imao, ali negde možda, ne mogu da verujem da on uopšte nije imao u glavi da postoji mogućnosti da snosi posljedice svojih pređašnjih odluka, a to je da ne odigra tamo gde najviše voli. On je ipak prvi reket sveta, sve oči su uprte, dakle globalno sve oči su uprte u njega i mnogi ljudi ga vole. A drugo, što ljudi pričaju o Novaku Đokoviću da je on vođa nekakvih antivaksera, da je on dao vetar u leđa uopšte toj priči, Ne mogu da se složim s tim, zato što je Novak samo odlučio da ne primi vakcinu. I to je njegovo apsolutno pravo. Dakle, ono što i svi imamo pravo, da želim ili ne želim. Jeste, pritom kod nas nije obavezna. Drugo, mi zaboravljamo, kada smo olako ušli u tu priču da li je on antivakser ili ne i da li je vođa antivaksera ili ne, mi smo potpuno zaboravili da ovde nije obavezna vakcinacija. I skroz smo to smeli s uma. Mi gledamo ljude koji se ponašaju... Ne osam ovdje u većini evropskih zemalja. Naravno, u većini. Ja pričam sada za Srbiju, zato što u Srbiji smo imali sve te kvalifikacije Novaka Đokovića. Dakle, opet smo se podelili. I tu smo se podelili. Neki su rekli, ok, on ima pravo, drugi su rekli, ok, on je antivakser. Da, nisam ni želela da komentarišeš, nego prosto sam želela to da čujem, da li razumeš kada kaže ja sam. Ja to apsolutno razumem i potpuno podržavam. Čak dotle idemo, mi smo zaboravili tokom ove pandemije, ja ne znam, ljudi da li znaju da nisu suspendovana ljudska prava koju svaki čovek ima na ovoj planeti. Dakle, svaki čovek, ja ako odlučim da sam odlučila da budem nevakcinisana zato što ne želim da primim vakcinu, da sam odlučila, imala sam apsolutno pravo da odlučim da dobijem koronu. Apsolutno sam imala pravo da odem, ne znam, da se isto pomešam sa ljudima i da dobijem, apsolutno, odem na svadbu, odem na žurku, odem na koncert, ne nosim masku i da se ponašam neodgovorno prema sebi, ali to je moje pravo. Sećam se da isto negde po tom modelu su optuživani ljudi koji prave slavlja u sred korone, organizuju venčanja, rođendane, šta god, a sa druge strane nama je to sve bilo dozvoljeno. Sve nam je bilo dozvoljeno. Pa smo onda krivili ljude, pa koliko ste vi poludeli, pa šta pravite, vi pravite veselja, pa... Ne, sve u Srbiji danas i sad, u ovom času dok nas sve pričamo, važe one mere koje su... Ja ni ne znam više koja su prava. Mere su opet održanje fizičke distance, nošenje maske u zatvorenom prostoru, okupljanje do 500
do 500 ljudi u kolektivima da svaki zaposleni ima 4 kvadratna metra za sebe. Ali i dalje se poštuju, čini mi se, po tržnim centrima i u tim zatvorenim prodavnicama. Recimo, stvarno nisam ušla u prodavnicu da nisam videla da svi nose van. Retko ko se pojavi. Da, poštuju se mere, ali mislim da je to... Što se maske tiče. Da, ali ja mislim da ako već odeš u tržni centar i već nešto želiš da kupiš, zašto bi bio izbačen ako ne nosiš masku? Već mislim da je to. Mislim da smo se skroz opustili i nešto što nama dolazi, što je došlo i što nam se prikrada kao posljedica čitave ove priče, a to ima informacije, dakle još nisam radila to i spremam se da radim, nemam vremena. Priče koje sakupljam od dečijih psihijatara, od dečijih psihoterapeuta i generalno za odrasle tih stručnjaka. Mi imamo već sada, bukvalno, ali tim rečima je to opisano, epidemiju raznih psihičkih poremećaja kod tinejdžera, ali to su tinejdžeri, dakle od 12 godina. I to će tek da bude. Ali šta se desilo kod njih? Oni su ušli u pubertet istovremeno kada se kod nas desio karantin. Nisu se snašli, sve im se okrenulo. Dakle, to je jedna velika priča koja se nama prikrada i sa kojom ćemo morati da se borimo i da se izborimo s tim. A to je mnogo gore nego da dobijemo COVID, preživimo ga ili da se vakcinišemo 8 puta ili 19 puta. Evo sada najavljuju drugu generaciju vakcina, pošto su sve dosadašnje napravljene u odnosu na vuhanski soj, dakle prvobitni soj, a očekujemo drugu generaciju koja će moći da deluje na sve ostale soje. Za koga li se ta pravi? Pa ne znam, najavljene su i za koga se pravi. Najavljene su, ali moram da kažem nešto. Dakle, trenutno uređujem, ja sam bila urednica društva i tu je bila generalno Srbija u celini, ali Srbija samo teme od nacionalnog značaja koje su se dešavale u svim delovima Srbije. Dakle, sada ovo danas, ovo proširenje uređivačke politike, mi imamo gradove, dakle, gradove od severa Srbije do juga Srbije i imamo veliku mrežu dopisnika gde se mi bavimo upravo i koronom i svim ostalim problemima ljudi. Ja samo, pošto sada nam je fokus na svaki grad, svako manje mesto gde mi to ne radimo kada smo u nekim širim rubrikama, u većim medijima i generalno te priče i ne mogu da dopru do nacionalnih medija ovde u Beogradu. Dakle, svuda u Srbiji su ljudi završili sa koronom. Dakle, završili su. Mi smo danas objavili tekst da Omikron soj je opasan za u štampanom izdanju, da Omikron soj može da bude opasan za starije ljude iznad 75 godina i za one nevakcinisane i da je to. Opet smo poslali poruku, a što i jeste, jer tako je faktičko stanje. Da gomila nas su samo asimptomatski preležali infekciju, neki ne znaju da imaju virus, ljudi se ne testiraju jer nemaju para. Dakle, jesu smanjene cene PCR testova sa 9 na 6, ali i Austrija se nije se isplatilo, jer to je skupo, oni su besplatno testirali ljude. Prosečno 35 puta se svaki građanin testira PCR testom. Dakle, da, htjela sam samo da, pošto nemamo još puno vremena, da prođemo i ono, još jednu temu. Dakle, vlada je usvojila uredbu za pomoć mladim roditeljima u kupovini stanova. Danas stupa na snagu. Koliko će mladih bračnih parova da reši pitanje krova nad glavom i u kojoj meri će se ovom merom povećati natalitet, popraviti demografska slika? Sigurno ne može da škodi. Ali, dakle, šta može da bude rezultat? Pa to je još jedna mera u nizu mera. Mislim, mi non stop se borimo sa negativnim prirodnim priraštajem. Evo, za prošlu godinu, ono što znam sigurno, u Kragujevcu je umrlo više ljudi nego što se rodilo. Dakle, sklopilo se manje brakova, ali dobro, tu je sad faktor i korona. Ali, u principu, svaka mera koja se donese, generalno svaka mera koja se donese i da se olakša mladim ljudima,
bilo šta, ne samo ta stambena priča i odvajanje od roditelja, jer mi znamo da u Srbiji dalje mladi žive u zajednicama, pa žive tri generacije pod istim krovom, ali u principu možda će doprinese, ali treba još mnogo da se radi i još mnogo godina da prođe da bismo mi uopšte iz tog negativnog ušli, došli do nule. To nije od danas do sutra. Tu bi trebalo da se planira, ali da se planira svakodnevno da bi ljudi mogli prvo normalno da žive, da bi ljudi mogli prvo normalne poslove da imaju od tih svojih poslova dovoljno da zarade. Jer deca koštaju, nije samo roditi dete, nego dete to dete i košta. I trebalo bi da imamo prvo normalan život, a onda da rešavamo. To možda će to da to prinese, ali mislim da neće da nas vrati na nulu. Mi nećemo uopšte doći do nule, pa tek onda da krenemo u plus. Dug put je do tog cilja. A samo sam još htjela ovo da kažem, da možda je zakazana, možda će biti zakazana i sednica kriznog štaba sljedeće nedelje, ali u principu kad stalno pričamo o zdravstvu i stalno pričamo o toj koroni, samo sam htjela ljude da podsjetim da mi nemamo nikakvu reprizu u životu. Da ovih dve godine koje smo mi ovako preživeli, da nam se nikad neće vratiti, da budemo pametni, da je virus među nama i dalje, da budemo pametni, da nosimo maske i da se štitimo, jer stvarno nemamo reprizu i stalno razmišljamo o tome da bi trebalo već jednom da izađemo iz ovoga i da ovaj virus gledamo kao i virus gripa. Bez onoga, nama virus gripa ne izaziva strah, ali ovo i dalje izaziva strah, ali sada su na redu neki mlađi ljudi koji su sada na udaru ne virusa, nego onoga što je donela čitava ova situacija, a to su ovi mladi tinejdžeri koji se bore sa anksioznošću. To je meni strašno. Mislim, strašno koji je to procenat. I u Hrvatskoj, i u Srbiji, i ceo Balkan, ali su na udaru tinejdžeri. A ti tinejdžeri bi trebalo da budu odrasli ljudi i ti tinejdžeri bi trebalo nekada imaju svoju decu. Ali se bore sa ovim. Dobra poruka za kraj. Mnogo ti hvala na odvojenom vremenu.